Poštovani Serdar Primarius, doktore Stanković. Oho. Doktor Miroljub je puno puta preporučio da se gleda film Krojačeva tajna i odgledao je do pola. I ja sam odgledao do pola i dosta mi je. Je li bi možda doktor Miroljub da pojasni koju tu poruku treba iz filma da izvučemo i šta nam to konkretno ko sprema? Film bih ja okarakterisao kao horor porno i radnja se svodi na seksualne perverzije nekih umno poremećenih ljudi. Tako da me čudi doktorova preporuka. Pa čudite, prijatelju, zato što nisi razumeo šta sam ja pričao. Znači, ljudima kao što si ti žele pričati. Ja kažem da taj film slika šta nam ovi spremaju satanisti. Ali ti ne razumeš poruku. To je ono što Isus kaže, ovi imaju uši, a ne čuju, oči, a ne vide, jer im je odtupela savest, odrvenilo im srce. Ja sam o tome pričao i rekao sam zašto da se pogleda taj film ko hoće. Ne preporučujem taj film da gledaju onima koji znaju šta nam se sprema, ali oni koji trče u gradove i kupuju stanove na kredit ili bez kredita za keš, treba da pogledaju taj film da vide šta im se sprema.